naše zemljište jeste i plodno i rodno, što bi se reklo. Imamo, znači, par poteza ovde u Pirotskom okrugu koje kiselije zemljište, ali za to postoji, znači, rešenje, jer sijaset tih sorta... Ako je kiselo, šta radimo? Moramo da, da odamo kreč. Znači, ima preporuka, zato se uzimaju, u stvari, analize zemljišta, gde se vidi koja je parcela kisela, koja ima pH, znači, kiseli, da se tu, na tim parcelama, dodaje i takozvani negaširi kreč ili običan kreč, kako bi mi poljoprivrednici razumeli. Da, razbasa se, znači, pre obrade kreč, zaore i on tokom jeseni, tokom zime deluje i smanjuje kiselost. Tako da i tu postoji rešenje, postoje sorte koje podnose veću kiselost, postoje i luguminoze, i pričali smo o tom i prošli put. Znači, lucerka je najosjetljivija na tu kiselost zemljišta, ali ako imamo neku parcelu koja pokazuje da je kisela, a želimo da imamo stočnu hranu i treba nam za ishranu krava i opšte preživara, možemo, znači, da nađemo rešenje u drugim kulturama. Mislim na te detelinsko-travne smeše u kojima u većini slučajeva imamo crvenu detelinu koja odlično reaguje na kiselost, znači zemljište, i koja kod nas u narodu se zove trogotka. Tako je, zašto je trogotka? Jer traje 3 godine.